jesam. Ogljen, kad imam veću tremu od tebe, ja sam mislila da će doći troje ljudi, 200 ljudi mi je otkazalo na ono, Facebooku, brišu me, kažu Blokiraju. Da sam naporan. Dobrodošla još jednom. Hvala, baš sam srećna što sam u Zagrebu opet. I ja isto sam srećan što sam u Zagrebu i čestitam ti na zbirci. Hvala. Vidim da je ovoga mnogo dobro prošlo u komšiluku, sada ćemo da vidimo kako će da prođe u Zagrebu. Čekaj, ćemo sad odmah ko narodnu pjevačicu, kao je malo pročitaj pa ćemo onda razgovarati. Ne znam, pitaj mi nešto da se malo opustim. Da. Okej, ajmo pitanje, dakle, zašto pišeš poeziju i dalje? Stvar, i dalje? I dalje. Pa zato što se, da, razlozi se nisu promenili. Ajde, krenimo ovako. Koliko dugo je nastajao ovaj vodič kroz požare, o kojim požarima si mislila da ćeš pisati, a o kojim požarima si na kraju nam ipak nešto napisala? Opa! Nešto, nije lako pitanje. Do sada, mnogo pitanja kada me pitaju, ja sam već u fazonu, čekaj bre, ovo sam odgovorila. Ali, zanimljivo je pitanje, jer bukvalno taj proces pisanja je dosta zeznut u smislu ti počneš o nečemu, ali onda se dešava da ti mozak baš meandrira u smislu da te odvede na mesta na koje nisi planirao da ideš, ali ne u lošem smislu, nego zato što šta god ti se, meni u stvari pisanje dosta zavisi od onoga šta mi se dešava u životu. I onda šta god da sam ja, o čemu god da sam ja krenula da pišem, ja sam zapravo morala to da nekako proživim i proradim sama sa sobom, nevezano za poeziju, nego za život. I ta tema od koje sam ja krenula možda, šta god da mi se dešava, za svaku zbirku, za svaku pesmu u autoparka, me je odvela da se bavim temama kojima nisam mislila možda da ću se baviti tada. Mislila sam da prorađujem jednu stvar, a to je otvorilo druge neke požare koji su mi bili bitni. Posle toga se osjećaš dosta bolje, ali se osjećaš kao da si bio na nekom putovanju koje je baš dugo trajalo. Ova zbirka je bila prilično, mislim, tih godinu dana se jedno sklapala u meni i bila je skoro pa završena u nekom smislu. I toliko sam bila anksiozna da počnem zapravo da je pišem, zato što sam znala da je, ono, bukvalno će eksplodirati. Sve je već onako naraslo kao to, kao da ima neko kvasce, znaš, i tako dalje. Samo što je onda trebalo srediti sve te stvari, ja sam imala parčiće svugde. I onda sam sve te papire, sveske i to pokušala da sredim, rasporedim i onda je krenulo. U suštini, ja sam to pisala nekoliko meseci, baš onako u smislu svakog dana da to radim. Ali se ona stvarala i skroz se složila u meni tih prethodnih godinu dana, a onda sam još otvarala pitanja dodatno kada sam krenula da je pišem. Ja nisi kada očekivao liki odgovor, a? Spržila sam te. Pa baš kao pravi požar, da. Da, da. Ja sam pokušao negdje odrediti nekakvu motiviku, nekakve ono, tematske okvire koji su se dotakla. Tu svakako kod tebe se redovno pojavlja s jedne strane neuroza, s druge strane pitanje djetinjstva i razotkrivanja tog modela u koji dalje vjerujemo da nas je trajno deformirao, a neke sretnike je i formirao. Iako ih je jako malo, tako da prodat će se ova zbirka. nekako treće mjesto koje stalno ulazi i koje obrađuješ je zapravo nesanica. Svakako krovni naslov bi bio trauma. E sad, šta za tebe znači zapravo kada to sumiraš i kada dođeš do nekakvog, evo, koliko je tu, 30-ak pjesama, koliko si ti toga zapravo svjesna da su to tvoji punktovi, tvoje rupture, tvoje rupe i tvoja skloništa? Pa trudila sam se da budem što svesnija, u smislu tako se trudim da postupam u životu, trudim se da poezija ne bude nešto, mislim, makoliko to neromantično zvučalo, ali meni je poezija nešto što ja pokušavam, za razliku od života koji ne može baš toliko se kontrolišati, da pokušam da kontrolišem svaki stih i svaku reč. Naravno, ja sam imala urednika koji je Marko Tomaš i kom se neviđeno zahvalno što je izbacio razna moje potrebe da objasnim još dodatno. Rekao da je poslovne zamjenice nešto skidao. To mi je jako privatno rekao, da. Ali sad je javno. Tako da. Ima toga, da. To ja na radionici recimo radim svoje. Ali znaš, kada gledaš
ne možeš ali postala toliko... Ali postala najgore cipela, jel? Ali postala je najgore cipela. Da. Mislim, ne možeš sve dobro da vidiš, zato mislim da je stvarno neophodno imati urednika i posebno tako posvećenog i temeljnog. Ali, šta sam možda počela ti pričam, da. Da sam se... pokušala sam prvo da se... bavim sobom, jeli, pa onda sve to posle da, mislim, i to nije baš lako tako sročiti u pesme, jer nikad nisam sigurna, mislim, šta će izaći, ali svesna sam, da, i prvo se trudim da osvestim sve to, a da poezija ipak bude iznad svega, znači iznad moje potrebe, zapravo ja nemam tu potrebu da se ispovedam, ja imam potrebu da podelim nešto i da proradim sama sa sobom, mislim, to ispovedanje imam potrebu sa ljudima u razgovor jedan na jedan ili sa nekim najbližim prijateljima, a ovde mi je, možda je, to ne deluje tako, ali poezija mi je i dalje uvek bitnija, književnost mi je i dalje uvek bitnija od moje potrebe primarne, jer primarna mi je zapravo potreba da to bude nekako dobra književnost, a onda da se vratimo dalje, da ona nešto poruči i da nekom nešto znači. Ja bih te sad zamolio da krenemo sa neobazljivošću, ovako obazljivi kakvi jesmo, ipak da budemo nekada malo neobazljivi, to je 26. stranica. Kako si mi spremio? E, ovo mi se sviđa što kad neko meni izabere je ovako nešto ko sprema, nikad obazljivost, to si teo. Nikad obazljivost. Ovo je dobro. Zapalila bih svet da bih čim krene da gori, telom gasila vatru, izvinjavala se svima. Toliko je toga što me nervira kod ljudi, o tim istim stvarima pišem pesme, kod tebe, o tim istim stvarima kod tebe pišem pesme. Kad mi se nasloniš na kosu, a nisi primetio da me čupaš, a onda se još više upetljaš u nameri da popraviš. Nekad bih sve da ostavim i nestanem i kažem idem ja, idi i ti, samo da bih čula da kažeš, e ne ide niko nigde. Ljutito dete se topi milovanjem po kosi, ali ne čujem da kažeš išta pa brinem. Nisam mislila ozbiljno, izvinjavam se svima. Ne razumem tvoj pogled dok gledaš kroz moje transparentna pluća, da vidiš gde je rezervor, zbog kojeg usred nepogoda ne odustajem od tebe, zbog kojeg usred epidemije ljudske samozaljubljenosti ja nekako baš lako odustajem od sebe. Držim te kao Amajliju, strašne stvari će se desiti ako te izgubim. U meni suve grane pucaju zbog nezaboravnog dečeg načina na koji zvezuješ pertle. Na sajtu IKEA gledam koji sto da poručim za tebe i možda udobnije jastuke da kažem dobrodošao, iako to neprekidno ponavljam. Tvoj zagrljaj je kao voda, sliva se sa mene. Tražim komade tvoje odeće po stanu, sve što je ovde liči na scensku rekvizitu. Mrtva priroda, to je moj stan poslednjih dana. Nameštaj može da potvrdi šta se dešava ovde u mraku. Esca i gjeca iz kuhinje, onih noći kada nisi tu, imam česmu za svedoka. Pitaj parket, pitaj daljinski, bili su prisutni. Čudili su se. Ako se strašne stvari dese, u mene neće ostati niko. Verujem ti sve. U školskom dvorištu govorili su mi nikad obazrivost o tebe. Nikad ne slušam, samo se zatrčim. Neka te ne zavara moja kreditna kartica, time impresioniram i Kejne i bankarske službenike. Sa mnom budi pažljiv kao s detetom. Deca od reči na puštenje, čuju reč smrt. Hvala. Sad ću ja kao moja omiljena Oprah Winfrey reći wow, jer ova sad zadnja misa me užasno, kaže, deca, to ona radi stalno u svojim mišljama, kaže, deca od reči na puštanje čuju reč smrt. Kao, kao, Stanka, kao, okej, napisalo se. Marko Tomaš je rekao da ova zbirka je zapravo zbirka male osobne pobune protiv pakla koji svi zajedno stvaramo. To je rekao na ovitku ove zbirke, s jedne strane da se bolje proda, a s druge strane zašto mi se čini da je zaista negdje pogodio jednu od biti ove zbirke. U Srbiji se često zapakao, pakao se koristi i za ono nešto što je fenomenalno, jel? I za ono nešto što je užasno. Ti, koliko te ja poznajem, koristiš često i za ovo što je dobro. Šta je tebi lični pakao bio? Sad ćeš ponovno odgovarati na nekoliko razina isto pitanje, ali to je nekakav put do istine, ili istinolikog govorenja. Ufruću mi od istine. Šta reci? Ne, zato što pratim intenzivno i tvoj Facebook rad, koji nije zanemariv i koji je puno društveno angažiran, a s druge strane u njemu se zapravo i proizvodi ova poezija.
Što je sad pakao u Srbiji, pratiš jednog čovjeka koji je zapravo krivo optužen i koji negdje pokušava reći nekakvu istinu u duboko kontaminiranom društvu, medijski prvenstveno, a s druge strane, što je bio lični pakao za pisanje poezije? Da, ovaj opšti pakao, pa to nekako živimo baš... Ja si isto moram skinuti. Da, krenulo je. Požar. Baš smo sad u kolima pričali o tome kako... Ono, veliko je pitanje kako više voliš državu kao i roditelja koji te eventualno zlostavlja. Nisam imala takve iskustva sa tim, ali čini mi se da je sličan slučaj. Jer ja više otkad pamtim stvarno, otkad dobro pamtim stvari, nije dobro tamo gde ja živim. Te u tom smislu da, pa prati, mislim, ako to što me pitaš se odnosi na uzbunjivača koji nema status uzbunjivača, nego prosto to je samo još jedna priča, to je kao neki srpski Snowden, mislim, znaš, ali prosto to je samo još jedna priča u moru nekakvih priča gde, kako ih rekla, mislim, prođu pa se zaborave zato što dođe neka sledeća i tako dalje, ti se samo pita kao, je li realno da ja... najveći deo svog života zapravo živim tu. To je jedan ovako kao opšti pakao, ali to nije stvar zbog kojeg, mislim, naravno ja smatram i dalje da smo na neki način smo žrtve geografije, ali najlakše je da ti za sve ostalo što ti nešto ne ide u životu optužiš državu, predsednika i ne znam koga, zato što na taj način se odričeš lične odgovornosti. To mi ne pada na pamet i kad uradim, ja samo bih da razdvojim neke stvari. Mislim, da živim u zemlji koja ima prostora, da, ne ima prostora, nego ima ogroman prostor da bude znatno bolje, etičnija i manje koruptivna, a sa druge strane me zanima lična odgovornost kao osnovu u kojeg bi, kao okvir za život. Tako da i uopšte, znači, ja se trudim da postupam odgovorno, ti ne možeš da znaš, mislim, to su razne relacije sa ljudima, ali šta je meni lični pakao su gomila stvari, emocionalna neodgovornost drugih ljudi i tako dalje, mislim... Postoji jedna zgodna konstrukcija, kažeš emocionalna hemofilija, hoćeš nam objasniti što to znači? Pa to je nešto čega sam se dosetila kasnije u životu, jer nisam mogla da definišem mnoge stvari koje ja osjećam i zašto ih osjećam tako prejako. Mislim, kada si dete, nemaš baš mnogo alata koje mogu da razumeš sebe. Imaš samo utisak da nekako to kako se, ne toliko koliko se ponašaš, nego kako se ti osjećaš, pa kada pokušavaš da pričaš sa drugim ljudima, uglavnom ti kažu, ja, kao, preteruješ i tako dalje. I onda nekako se osjećaš kao da sve vreme nikad se ne gasiš, mislim, odatle i ta nesanica, jer kao nekako mozak ti se ne ugasi sasvim. Znaš, i kad, ne znam, sanjaš, sve je toliko živo i obično zato što ne može kao da stigne da obradi sva osjećanja. Kao nekako da je uvek prejako. Znaš, tek sam posle kad sam skapirala da je sve to normalno, da kao postoji neurodiverzitet i da kao ima i ljudi koji su možda osjetivi jer su možda takvi rođeni, kao nemam pojma, pa je, znaš, malo ti lakše bude. Ali kao isprva, kao zašto se ovo ovako dešava, kao neko šutira loptu, a tebi bude teško, ideš kući jer kao lopti nije dobro, znaš, i tako dalje. Znaš, ali kao ti ne možeš da odeš sad kući kao mama, mislim da lopti nije dobro jer su joj svi šutirali, kao, nego sad odeš u neki kao prolaz i plačeš i onda kao kako je bilo, bilo je okej. Mislim, ništa to nije posebno dramatično, nego samo, znaš, trebalo je vremena da shvatiš neke stvari. Mislim, i nikad ih ne shvatiš do kraja, naravno. Da, baš sam to htio pitati. Da. Ja ću se sad vratiti malo na ljubavna pisma Google, jer je to bio tvoj hit album. Tako da, znaš, ono, na koncertu ne smijemo zaboraviti hit pjesme. Jasno. A jedna od njih je, u mom slučaju, svakako promene. A? Pa ću te zamoliti da ju pročitaš. Dobro, hvala. Ja, kako je odavno bio. Promene. Treba početi od najtežih zadataka. Naprimjer, da me više ne bude stid od sebe. Koliko sam samo velikodušnosti pronašla u rovovima sopstvenog parketa u kojima sam se krila ko zna koliko puta. Tokom godina, strah pravi rupu u stomaku u kojoj nepregledni predeli moje usamljenosti bujaju. Pomislim li samo možda da jednom planira život bez mene, potrebna mi je predanost, kao jastuk i organ, sigurnost koju samo zakletva može da pruži. Ja sam besramna hulja, prodala bih sve za tvoj neprekinuti zagrlje.
Zatopli miris tvog temena. Obmanula bih svakoga samo zbog zgloba na tvojoj ruci, prokockala bih sve što imam zbog tvojih obraza. Ja sam nepopravljiva baraba, ni ne trpem dok mi curi srce. Ipak, preseče me zvuk lomljava u reči napuštanje, neka srča je svugde po vazduhu, u krevetu, u grlu. Pesimizam je opet poranio, stigo je pre zime, bit će potrebne godine, ali omekšat ćemo jednom sva ta moja teška, neutešna proleća. Brzo čitaš. Da. A mene tema još nije prošla i dalje se znojim. Možda imam problema sa štitnjačom. Kaže Dylan Thomas da poezija mora izvući na svjetlost još više skrivenih razloga nego što Freud može razumjeti. I to nije prva opaska na Freuda i Freud je sam, to sam već 1000 puta ovdje rekao, negdje se divio ovoga uvidima, refleksijama, autorefleksijama pjesnika i umjetnika koje bi onda on kasnije eto, prepoznavao jel, u njegovoj psihoanalitičkoj praksi. Ono o čemu još govoriš svjesno je osjećaj suvišnosti lirskog subjekta, nećemo o tebi. Okay. Tvoj lirski subjekt osjeća suvišnost i tvoj lirski subjekt osjeća strah, a taj strah je uvijek vezan za rupu. To sad psihoanalitički možemo do sutra. Ali zanima me šta je suvišnost? Pa to mi je isto bilo zanimljivo da se bavim i sretala sam ljude tokom života koji su mi potvrdili da su imali slično osjećanje u detinjstvu, da kao stalno nekom smetaju gde god da dođu. Mislim, što je, jer, na primjer, kad mi to kažu, ja sam u fazonu ne, kao ti si nebiđeno dobrodošla ili dobrodošao, a oni to nose prosto kao osjećanje iz detinjstva. To je sad ona neka želja da budeš maltene nevidljiva, ali ne na način kao želiš da budeš nevidljiv pa da bi špionirao druge, nego kao samo da nestaneš od velike, visoke anksioznosti. I onda mi je zanimljivo kada sam pričala sa ljudima da smo delili neko slično osjećanje, pa sam htjela da se bavim zato time. Mislim, mnogi stvari koje ovdje prorađujem, nemam ih intenzivno sada i uopšte nije ovo toliko moja trenutna psihoanaliza, nego je mnogo, mi je bilo zanimljivo da i dalje, kako bih rekla, osjećaj iz detinjstva vrlo je prisutan i dalje kada si odrastao. Čak i ako svesno i prilično si integrisana i kompaktna ličnost, ne zaboraviš u nekim situacijama to osjećanje iz detinjstva. Mislim, ono ti ne preuzme život uglavnom ako si ti negde stabilan. Ali prosto zanimljivo je koliko se on kao da se nastanio negde. I tako, pa sam onda zato se često bavila, mislim, prosto detinjstvom. I generalno, tema koje su meni osnovne od kojih krećem, ja uvek volim da se kao malo igram sa time, kao te situacije koje ja opisujem u sadašnjem vremenu, one sigurno imaju veze sa nečim, nekonkretnim događajem iz detinjstva, možda kod nekoga. Meni više sa konkretnim nekakvim osjećanjem i nekim doživljajima. Pa kao onda, zato se na taj način igram, kao kako je sad ova situacija u sadašnjosti povezana sa prošlošću. Sad ćemo biti malo ironični, malo ćemo se našaliti sa lirskim aspektima muškarca u tvojoj poeziji. Aha. Njih uglavnom nema, oni su uglavnom ti na koje se čeka i oni su zapravo negdje savršeni u toj svojoj nesavršenosti, jel? Kako ih izmišljaš još? zavisi koje... Gdje nego što čujemo pjesmu Tokio. A dobro, to je na početku. E, vidiš šta je fora? Moram, mislim, sad ću da spojlem. Ajde, spojlem. Ja, sad ću da... Pa zato što ta knjiga... Znači, prvi da pročitaš pa da onda objasniš. E, može. Ajde, tako. Znači, sad smo uzeli i tvoju glavu. Kraj ću ti uzeti sve. Ovo, Tokio. Pišem ti sa stanice Shibuya, Starbucks na uglu ima dobro Wi-Fi. Koliko je sati kod tebe? Odavde imam pogled pun ljudi. Istovremeno prelaze raskrsnicu, uredna koreografija, bezbroj koraka, u mraku koje svetli raznobojnim neonom. Šaljem ti fotografije s objašnjenjima da vidiš Tokio mojim očima. Pišem ti iz 54. sprata Kule Mori, imaju odličan Wi-Fi, ali ponestaje mi baterije na telefonu. Jednom ćemo zajedno doći ovde da vidiš kako se sumrak pretvara u ogromnu svetlucavu noć kao da je praznik. Noći su ovde šire nego kod nas.
Pišem sa obale, u blizini Tokija, samo zbog tebe kupila sam karticu da imam internet gde god da krenem. Prati me koralno jutro, povetarac ranog maja, opisujem ti ukus hrane za mene nepoznatog imena. I šta sve imam na sebi. Snimam ti talase, pišeš mi mailove svakog dana. Želim da gledam svet tvojim očima. Osjećam se dobro kad nerazumno volim. Dve nedelje me nije bilo, trčim u zagrlje koje lomi sve kosti, moja emocionalna hemofilija ti govori, od sada se ne razdvojamo, bit ću tvoja prva i posljednja domovina. Pa ajmo onda vratimo se na tu temu izmišljanja muškaraca. Imam osjećaj da su oni najviše izmišljena kategorija od svih kategorija. U ovoj pesmi konkretno, iako ovo nikad ne radim, ja sad ću reći, ovo nije ništa izmišljeno. Jedino što je kraj zarad toga da imam dve srećne pesme u zbirci ili tri, kraj je odsečen. Tako sam se sa Markom dogovorila. Ja sam naravno nešto zamračila na kraju. O nagoveštaju toga kako to što je sad srećno neće biti dobro, što mislim je totalno moj stil kao fuzon. Sad je okej, ali ne ložimo se previše jer sve je, jer će se sigurno nešto pokvariti. I onda je Marko bio fuzon, pa čekaj, dobro, ali mislim, jel možeš dve pesme da budu normalne? I onda sam je rekla, može, ali onda će to biti zapravo početak kraja. Tu će biti, otvorit će se kao da je nešto dobro i na kraju će se videti kako u stvari će biti neki pakao. I ovde zapravo nije izmišljena situacija. Kako se zove, mislim, osoba postoji, ali je dosta zanimljivo zato što iz te perspektive kada se odalješ, učešće osobe nije toliko veliko. Te možda zato deluje kao da su izmišljeni. Pa dobro, ali ovi drugi mi djeluju dosta izmišljeni, znaš, onako nekako su savršeni, nedohvatljivi, daleki, tako lijepi, s tom kosom. Pa ne, ja sam prilično, mislim, da, možda ta kosa se pominje par puta, ali u principu se dosta... Bila je takva postavka gde zapravo osobe nema u tom trenutku više u životu, osim samo u te dve pesme, postoje samo prve dve pesme u koje postoji interakcija i možda treća i četvrta nešto gde osoba već nestaje. U ostalim pesmama ta osoba više nema, mislim te iste, kako se zove, kakva god daje, samo je to ceo konstrukt. I jedino šta je ostalo u sećanjima je osjećanje i možda ta kosa, mislim... Sve ostalo kao nekako, kao da osoba nije ni postala. A jel imaš strah od te ljubavne ideologije? Kao, mi cijelo vrijeme kao nekakvi autori, svjesno, uglavnom nesvjesno, reproduciramo te nekakve modele ovoga subivanja i nakon eto nekog vremena stvarno počneš vjerovati da je tome tako, da zaista taj osjećaj, da se vratim na ovaj osjećaj suvišnosti koji je inicijalna trauma iz djetinjstva, se fino nastavlja reproducirati u... U stvari neko ti kao trigiraju to osjećanje, da. Kako se zove, ali što se tela kažem, ja generalno u životu, a mislim i u nekim pesmama, zavisno od toga šta hoću da kažem, ja se baš prilično borim protiv te kao nedostupnosti. Mene to samara na radionicama poezije kad neko donese pesmu nekome koga jedva zna, pa ono jebote, ono ceo ciklus o tome, kao, mislim, kako bi ti rekla, mislim, toliko već pesama napisano, to mislim, ja krivim za to i pop kulturu koja je to baš prilično hranila. Meni su mnogo zanimljive ljubavne pesme o nečemu što postoji. E sad, ja ono čemu sam pisala sticam okolnosti je nešto što mi je bilo poznato, što je postojalo, ali kako se zove, mislim, ja sad prvi put da pričam o tome, jer ja uopšte ne odgovaram na ovakve stvari, kao to je tako kako je pa sad, ali zaista bih morala se deklarišem kao vrlo protiv toga i u životu, a i u poeziji već počela da smara, ne znam kako u životu već nije sve smorilo, ta neka nedostupnost. Mislim da postoji mnogo veće uzbuđenje u toj upoznatosti, u nekoj bliskosti koja je prilično isto smara, ali je mnogo kompleksnija. Mislim, realno sve smara. Ali na različite načine. Ovo te smara zato što nije, mislim, mene smara zato što je konstrukt, a ovo te smara zato što je realno opasno da ste neko posmori. Ali i upravo zato što kao nekako ipak bi da nastaviš tu bliskost, onda kao stavljaš na stranu nekad trenutke kada te neko smara.
Dobro, ali ti tražiš da te se ovakva pitanja pitaju, zato što cijelo vrijeme govoriš da si nešto doživjela, pa da je to nešto prešlo u tekst, znaš, ono, nisi kao ovi, ono, mudroseri koji kažu, ne, ovo je lirski subjekt, koji je... Ja obično to kažem, ali ovo je efekat tebe. Ok, dobro. Ajmo sa komplikovanom tugom, da vidimo šta si nam tu ponudila. 31. stranica. Kako si sve našao ove neke pesme? Da, pripremio sam se, ja moram zaraditi ove sitne pare. Komplikovana tuga. Što meni dalje vruća, tebi? Pa sad onako, ovde mi je vruća, na ostalom delu tamo nije. Nećemo se izvući živi odavde, od uvek smišljen kako da prevarim izvesnost kraja. Znam kako. Pomirit ćemo naše porodične bolesti, tvoju odsutnost i moju prisutnost. Nismo krivi zbog genetike, svih hronika porodičnih neuroza, krivi smo ako to pobedi. Kažem ti glasom svoje majke dok me gledaš nezainteresovanim pogledom svog oca koji već planira novo službeno putovanje. S vrata udelit će ti nežnost na kratko i najlepše želje, onda će oprati ruke. Biće ti drago. Tako ćeš i meni samo ubacivati vatru u dlanove, obrisati ruke. Pokušat ću da te zarazim vatrom, ali pobuna moje čežnje podsjetit će ne na drame tvoje majke, na detinjstvo od kojeg si stalno bežao. Morat ćeš da kreneš, daljina te podsjeća na dom. A ja ću od vatre da gradim kuću sa slikama na zidovima, podmetačima za čaše i trombonom u futroli, novogodišnjim kolačima i jelkom i tvojim trenerkom na polici. I one lampice iz Ikea sam upalila, svetle kroz drveće, nežni požar u treperavom lišću, da ti pokazuje put ka našoj kući. Ali previše je toplo, samo si se isključio. Hladnoća te podsjeća na dom. Možda i znam kako da hakujem život, ali uvek neko ode pre smrti. E sad, jedno ozbiljno komunalno generičko pitanje je, obzirom da se i to kao tematika uvlači, osjećaj imanja i osjećaj nemanja doma. Što je dom? Pa ja ovde prilično insistiram na imanju doma, verovatno zato što mi je to kao jedna bitna pozicija, ako ništa za pisanje. I nekad imam utisak da više to nemanje doma i tog uporišta usmeravam ka drugim ljudima, odnosno kao imam utisak da ljudi koji možda nisu... nemaju tu potrebu toliko za domom, su zapravo oni koji... su protjerani iz doma? Pa nekako više emituju tu neku hladnoću, mislim, sa kojom ja povezujem, mislim, određene stvari. Ali meni je dom činjenično, mislim, ima puno pesama u kojoj lirski subjekt sedi kod kuće. I to ja ubacujem u tog lirskog subjekta svoju potrebu i zapravo svoj setting gde ja pišem. Ja ili pišem u nekom kafiću, mislim, kada duže pišem, u tom nekom kafiću gde inače izlazim, ili kod kuće. Ostalo nešto usput zapišem, ali kada stvarno slažem, to je to. I kao, baš mi je bitno da imam kao neku tu podlogu, a kafić mi je kao druga kuća. Kafić ili kafana? Pa kafić je kao onaj idiot. Zapravo, da, tu se i pominje. A jel piješ dok pišeš? Uglavnom ne. Nekad kad sam pri kraju ili kada završim, onda kao otvorim pivo, ali ovako ne baš. Ajmo se malo opet vratiti na ljubavna pisma. Za sve one koji te tek otkrivaju, a ne znam, mislim da ste ovdje svi otkrili, ali ajde, moram se praviti da postoje ovi koji nisu. Emocionalna forenzika. Hvala. Sezona je sahrana već godinama, svaki put ispod levog plućnog krila dublje ulubljenje. Ali moramo dalje. Njihovi kreveti su raspravljeni, čekaju drugo telo. U mučnostima svih tih neupotrebljivih vena valja se kraj. Niko nije zaslužio onako da živi, kažemo. Ko želi kosti preumorne i lošu krv? Posle duge strepnje u mraku na kraju beskrajnih bolničkih hodnika ljudi samo nestaju. Ko je sledeći? Svet je posebno osetljiv na decu. Ponekad pošaljamo poruku za pomoć. Nadamo se da će nas nesreća zaobići. SMS empatija kao tiha krivica preživelih. Bespomoćni smo, strahujemo od nepredvidljivosti ponašanja sopstvenih ćelija. Čitavog života strepimo od rezultata koji kažu da ništa nije u redu. Od nepredvidljivosti puteva kojima jure kamioni preveliki u odnosu na naša mala kola. Nadamo se da će ostati bez kontakta. Očekujemo da je život dobar prema nama. Naučili smo da štedimo srce, ali prolivamo ljubav samo tamo gde nam se ne vraća. Samo tako smo sigurno bezbedni od gnjecave bliskosti.
Poistovećujemo sebe sa svojim karijerama, kažemo da ne volimo moć, a za njom izgaramo. Katalog naših iskustava postaje sve deblje. A šta uopšte znaš o ljubavi? Nemaš nikoga za koga bi umro. Buktimo na poslu, umorni smo za zagrljaje koji nas pitomo dočekuje na vratima. Vodimo ljubav u tišine da odagnamo prizore iz vesti, svađamo se tiho, pristojno, civilizovano. Nikad ne vrištimo, volim te, nemoj da ideš. To rade samo ludaci koji vade pištolje. Zato mi ne verujemo u glasne ljubavi. Volimo odmereno, opasani zidovima zaštite, procenjujemo ulog, ne zovemo prvi. Čekamo da budemo zvani. Ne odgovaramo na poruke danima, hranimo nečije nade da bismo ih posle spalili. Onda opet malo hranili, mrcvarimo tuđe srce. Igramo se po pravilima koje smo sami smislili, moramo da delujemo skupo jer kako bi nas inače iko želeo. Dostojanstvo je važnije od ljubavi. Vrištimo dok svršavamo samo da damo znak da smo živi, ali ne govorimo kroz jece, ti si mi sve, šta će drugi pomisliti, da nemamo ništa. Ogoljavamo se iz očaja, ne iz intimnosti, podrazumevamo one koji nas vole. To su naši dosadni, pohabani, dvosedi, stočići. Retko ih slavimo. Varamo one koji nam veruju, ne govoreći im gde nas boli. Već se sami krpimo u tuđim zagrljima. I onda se vraćamo u krevet i kažemo sebi desilo se, ali nikad više. Do sledećeg puta. Puni smo tajni zidova, deformisanih dečijih ideala, prekinutih tokova, uzburkane krvi. Kao da ne pomišljamo da su iza ugla možda baš ona kola koja će nas ubiti. Pre nego što smo saznali kako je voleti se s nekim bez kože. Dobrote se uvek prekasno setimo. Želim da me voliš toliko da mogu da podnesem svet. Toliko da mogu da savladavam život svakog dana iznova. Želim da me voliš toliko da se ne bojim ako mi stignu oni rezultati. Ako dugo budem gledala samo hodnike bolnica, sve dok ne nastane beskompromisni mrak. Važno je da smo se budili zajedno dok sam imala telo i koliko ranjivo smo se voleli. I dok budem brojala poslednje kapi infuzije, misliću na one tvoje fotografije na mom stolu, ti u mornarskom modelu odlučno gledaš pravo, ti u Mickey Mouse majici smeješ se, i dok me mrak bude preuzimao, imaću isti onaj osmeh kao kada mi sunce dodirne obraz, dok spavam, a osjećam tvoj nos odmah pored. Neću se plašiti dok me mrak bude preuzimao. Ti ćeš uvek biti moja jedina svetlost. Marko Ristić kaže da su ludilo, neuroza, seks, san, ekstaza, humor, mitos, moral, tek spontani sistemi odbrane od moći i njezinih ugovora. I sad posle ne navočiš me. A kaj ti misliš? Pa zašto te sad želim biti dobrosti? Evo, nedavno je umrla meni dosta važna i prijateljica i kolegica Mani Gotovac. Ona je cijeli svoj nekakav kazališni i spisateljski rad posvetila tom fenomenu ljubavi i seksa. I zapravo svaki put kada bi govorila o tom seksu, ona nikada nije naravno govorila o seksu, svaki naslov, svaka recepcija nje kao autora je bila kao kontroverzne. Čini mi se da je seks i dalje toliki tabu, a onda posljedično i ljubav. Koliko god djeluje da evo ti si sad nama pročitala nekakvu pjesmu navodno o ljubavi, ali zapravo sve što društva čine, pogotovo ova konzervativna ili neokonzervativna, je da sputavaju i odgovore na to što je ljubav i da sputavaju svakako ozbiljan govor o seksu. A ja sam se uhvatio Marka Ristića jer je on pjesnik. Ne znam sad dakle počne mi uopšte koje je tvoje konkretno pitanje. Šta me pitaš? Što misliš o, je li se može uopće probiti ta granica tabua i šta znači probiti uopće? Pa može, da, mislim u smislu, pa sad šta znači probiti nemam pojma, ali kao u suštini mora, ja kao kontam da može da se piše i priča o svemu sad, mislim, koje to promili ljudi koji su recipijenti te poruke, to je veći problem, znaš, nije problem da li ćeš ti nešto reći ili da li možeš da kažeš, mislim, znaš, nego kao do kog će stići ta poruka, verovatno do onog koji misli slično, znaš, nisam sigurna koliki ima uticaj i koliko su potrebne godine da prođu da bi se nešto ozbiljno promenilo, kao, znaš, to su baš, kako bih rekla, mislim, ako pričamo o nekakvoj promeni bilo kakve konzervativne, konzervativnog stava o bilo čemu, mislim, ljubav i seks su samo jedna od stvari. Čak seksi nije toliko u smislu jednog isto patrijarhalnog pristupa tome.
ovaj, sve ostalo jeste. Mislim. Pa mislim, pitam te to i u kontekstu društva u kojemu se, u kojemu je ta sad simulacija dovedena do vrhunca na razini i medija i politike, imaš osjećaj da je sve moguće i da su sva vrata otvorena za sve inicijacije, međutim tome zapravo nije tako, ali... Tako je. Da, tome je tako i ovdje. Ja bih volio da nam još čitaš, okay. Ali ovaj put da to ti odabereš. Zato što imam osjećaj da previše režiram, moram ti dati nekakav osjećaj slobode. Tako da, koju bi ti pjesmu htjela, ili si htjela da otvoriš, ali nisi uspjela, jer sam ja... Evo, sjetila sam se da ima zapravo na kraju zbirke još dve kao... Polusretne. Da, tako je. Ali one kao zatvaraju zapravo taj krug. Kao u smislu... Ali nema da budemo ko ljevičari koji se ulizuju desničarima, pa kao, hej, veli sretne. I... Ne, nisam kao, ušte za to. Kao, za život smo, ono, ne moramo tako. Ja sam za život, ovo je neviđena afirmacija života. Dobro, sam kažem. Mislim, cijela zbirka. Ali, znaš, za razliku od te zbirke, ova nalaz je afirmaciju života u... Ovo sad delo je kao ovi, što ove motivacijane poruke, ne znam kako zovu, ja ih se plašim. Luđaci. Ali, fizički bolesnici. Znaš šta mislim, ali u smislu, kako se zove, ovdje je motivacija za bilo kakav optimizam prilično unutrašnja. Ovdje je bila spoljašnja i to je negde put koji sam ja prešla i životno, da skontam i zato sam mnogo srećnija, mislim, zbog ove zbirke. Ovo me malo nervirala posle kad sam porasla. Pa ne, pročitat ću samo ovo zato što mi se tako otvorila. Zove se Ugovor o građanskoj neposlušnosti. To je ta polusretna. Pa da. Okay. ali pazi, ona može da bude prva pesma naredne zbirke koja bi posle ukazivala na neki sledeći pakao, da se nemaš nego, da, Bože, samo je ovako završeno, morala sam da stanem, Marko je rekao, više ne šaljem pesmu. Volim te muka mi od ljubavi, bez osude posmatram samo plafon u dnevnoj sobi, život je muzi posledica mojih odluka, otvoren 24/7, ljudi razgledaju, od uvek je klizalo, prvi zadatak, obsesivno kao pas na carini, tražim tvoj skriveni mrak, šta uopšte hoćeš od mene? Volim te, lepo je i odvratno, pre se niko nije zaista borio, zato ako mi se približiš previše odgurnuće te, ako se odmakneš naljutit ću se, a ima još rešenje. Volim te, ponekad u klubu plačem u toaletu, u prošlosti sam bila surova prema sebi i zato gruba prema drugima, još uvek zarastam, poštujući tugu svaki put kada želi da se ostvari. Volim te, ako budemo nadomak dobrog života, molim te da ostanemo neposlušni građani, stalno budni, udobnost me uspavljuje, nisam za san, volim te. Nastavit ćemo da preziremo antropocentrizam, ali sada skinem i majicu, ni prebrzo, ni prespor. Sada da završimo lajc, da ipak je petak, jel? Ljudi se trebaju zabaviti. Ono što je mene zapravo... Što to lako su došli ovde? Pa da, sad tek počinje, pakao. Spominješ često nogomet, fudbal, basket, košarku. Moram prevoditi, možda neko ne zna srpski. Znaš, pa i to je isto moguće. Realno, na tome se dosta ozbiljno radilo. Ja bih te zamolio da nam pročitaš dok gledam fudbal. Aha. Dok gledam fudbal. Mešam se s ulicom, vazduhom, s jaknama prolaznika, s prljavom vodom Skalinića koja otiče u okolne slivnike. Bilo s čim neuhvatljivijim od mene ako to postoji. Bilo s čim skloni mešanju. I tako stižem u kafanu, poručujem pogledom, smanjujem se do nevidljivosti. Mešam se sa scenografijom, dimom, duša birtije uklapa se u moje porušeno ja, oko mene samo muškarci. Srbija koja će jednom ustati, iako oni i njeni sinovi ne mogu da stoje. Viču o tome kako je tamo nekog lika žena kurva, pa mi se izvinjavaju valjda jer im ne deluje da ja jesam. Muškarci su čarobni, čak i ovi raspali. Stapam se sa zidom, ja sam od onih koji stišavaju muziku u kolima kada prolaze pored bolnice, zaustave dah kada čuje sirenu hitne pomoći. Ja sam od onih koji ne umeju da ne pogreše. Gledam fudbal na ekranu i iznad ulaznih vrata kafane varam hormone. Neprekidni komentari za susednim stolovima nadjačavaju ton. Nemaju pojma. Zvuče poput mene kada analiziram svoj život. Vraćaju me u zonu komfora, sve postaje nepovezano, muti se.
a onda psu i premijera, dignem glavu, klimam s odobravanjem, instiktom stežem viljuško i nož. Osjećam se revolucionarno, nešto bih veliko da uradim, da spasim ovaj svet od sveta. Bes se pretvara u tugu, šaljem ti još jednu poruku. Gde si ti smestio sve te uspomene, meni nokti modri, koliko sam to ostala ženja. Čekaj, kako da svojim nastupim, onda ustaneš i kao, onda mi još i da me... Ne, to ćemo za kaj, želim da ne, samo propam. A jednom ćemo možda tu kad napraviš novu zbirku da napravi neki koncert. Možda ne ovdje, nego u HNK. Možda. E, viš kako se puni ovo, tako da uskoro dolazimo za 15 godina kad se budem raspala. Za dvije, pusti. I jedna rastava braka, ozbiljna i da vidiš. Šalim se. Napravila si jedan manifest. Poziv, preporuku. To je dosta dobro za smrt autora. Ono kada naš... Pa da, znaš, ono to što je Kiš napisao ono mladim piscima, kako, pa Marina Abramović kak je rekla šta umjetnici smiju, ne smiju, ono je svoj manifest, jel? A ti si napisala pismo mojim sestrama, tako da kad rikneš će te neke mlade djevojke da čitaju i da uče. I ja isto skupa s njima, nam se će umret poslije tebe. Čisto ovako egoistično. Sigurno. Pa to je okej, okay, ono, moram i ja isto svoje, da. Šalim se. Čitam, a? Ajde, molim te. A mlađi sam, čisto zato, znaš. Pa ne, znam, tako je pravedno. Pa i pravedno, a i da ti smanjim anksioznost. Ovo je pismo mojim sestra. Pa da, samo da kažem, pošto si pomenuo i mnogi ljudi me to pitaju kao... Mm-hmm. Da je ovo nešto ekskluzivno za žena, ja stalno nekako bih rekla da ovde ne treba da se muškarci osjećaju isključeno. Ja sam bio vrlo uključen. I meni je drago, zato što mislim, ako ništa, mislim, ja nemam sad neko, kako bih rekla, nisam imala neku kao sad totalno želju da se nešto borim sa nekakvim ideologijom, nego više sa nekim stvarima koje onako posmatram godinama već i tako dalje, ali u suštini ja i dalje mislim da postoji to neko kao neka povezanost senzibiliteta, jer mislim da su patrijarhatom i muškarci i žene samo na različite načine vrlo osakaćeni. Uh-huh. Pa samo zato, mislim, ovo nije bio moj obračun sa patrijarhatom, nego više sa tim da uopšte društvenim stereotipom. Pa s tim se ne da obračunati kao ni s kapitalizmom. Ne može, da. On te samo vrati. Prosto ti kao neki stereotipi koji su onako smješni, ali vidiš i kod ljudi koji su prilično stabilni, okej, obrazovani i tako dalje, kako u jednom trenutku pokleknu zbog nečega. A to, taj mali već poklek, kako bih rekla, ne znam koje bi bile imenice od toga, može nekog da... može nekog da košta kvalitetnog života. Jasno, jasno. I mnogo je velika cena, mislim, to raditi. Mi smo mojim sestrama. Zamišljam te kao dete zamrznuto od srama koje nosiš iz dnevne sobe, ali ne plaši se sluzi puževa ni pretećeg lica zmija. Znaš da je svaki strah samo drugačije od even strah od smrti. Povremeno se mrštiš na mesec jer moraš na spavanje, a ne bi nikada da spavaš, mnogo ti se živi. I ja neiskreno spavam, jedino snu se nikad nisam sasvim predala. Ne dozvoli nikome da ti govori šta da radiš, ali ne budi previše ponosna, arogancija se uvek osveti. Za znanje je potrebna mekoća poniznosti, ima ljudi koji te vole. Idi u svet sama, opipaj duše koje susretneš, zagledaj sunce u pramenu kose, posmatraj pokret nečeg oka, umor trepavica, nesigurne ruke. Pomiluj svakoga koji je izgubio nekog bliskog, ne štedi sebe. Ako je dobar momak kojeg voliš u nevolji, rizikuj sve, pa šta ako zadobiješ promrzlin ili sunčanicu. Vozi auto da ga odmeniš kad se umori i naravno da bi mogla sve sama. Udahni svaku plažu koju možeš, uzmi gutlje mora. Budi prijatelj jednookim ribama i ja sam davno imala jedno oko umjesto lica, a vidi me sada. Ne stidi se da zaplačeš na sred ulice kad se setiš da na svetu ima oko 825 miliona gladnih. Primeti nečije iznošene cipele. Ne zatvaraj se tako hraniš sram. Prezri ratove, voli ljude više od plaže i mora. Posmatraj kako umor čini ljude pomirljivim. Nemoj da postaneš takva. Posmatraj linije plafona u besanim noćima, razumi nedostajanje toplote nečih ramena, unutrašnju groznicu koja te tera da činiš nerazumne stvari. Rastavi porodični poredak, ne ponavlja iste greške. Ne plaši se da kažeš da možda ne želiš da budeš majka, ne udovoljavaj čežnji, to je samo navika, okreni lice kvatri. Ne pravi plan evakuacije, tuga će te sačekati gde god budeš. Ne štedi se, kažem ti, ne beži nikada. Ne juri nikoga osim da se izviniš, dokažeš kako se neće ponoviti, oprosti snovima u korenu kose.
Zamisli, neki ljudi sanjaju samo o uspehu, tvoji snovi su snovi o dobroti, o nespretnom dodiru kore drveta, o vlažnoj njušci psa. Dok neko sanja romantično zavođene, tvoji snovi su o stabilnosti, nepokolebljivosti, neodustajanju od ljubavi. Zasedaj samo sa sobom kad god je potrebno, dugo pregovaraj. Ne nasedaj na bogove, praznike, države, religije, teorije zavere, horoskope, makar hodala svetom, neutešna kao siroče. Ne trebaju ti takve utehe. Ne dozvoli da te iko stišava, prevrni sto kad ti neko kaže da dame ne treba da piju. Prevrni sto kad ti neko kaže da si preosetljiva. Poštuj svoju prozirnu kožu. I ako te zbog nje neko uvredi i smeje, evo ti revolver, čuvaj ga ispod suknje, zakačen za butinu. Ako te iko slomi, to su te povredili oni koji dišu plitko. Čuvaj se za bolje udahe. Nemoj nikad imaš posla s kukavicama. Plašit će ih tvoja glasnoća, tvoja ljutnja, kompleksnost tvoje predanosti. Jačina tvoje ljubavi, otvorenost će doživljavati kao napad. Odbijat će ih svako očekivanje. Nestalni, neodlučni momci ne mogu ti ništa. Samo pusti da iskrvariš do kraja od njih. Ja ću uvek biti tu. Seti se, imaš još jedno srce i rezervnu koštanu srž. I najvažnije, obećaj mi da nikad nećeš voliti traljavo. Nikad, s pola srca. Hvala. To si napisala sebi? Pa, sebi i svima koji se osjećaju slično, koji su imali slične situacije. Da. Koliko je teško bilo postati sebi svoja sestra, odnosno, sad da idemo već na tom tragu, jer meni se čini da zapravo uvijek pišemo o sebi i da uvijek govorimo o sebi, ali to sad je obskurna teorija ili nije, nije važno, možemo o tome razgovarati, ali jel imaš osjećaj da ta receptura je nešto što kroz život nismo dobili, a važno je za impregnirati u naš svakodnevni sustav borbe sa ovim požarima i paklovima u kojima se nalazimo svakodnevno? Imam, da. Upravo je to bila poenta čak i cele zbirke, između ostalog, to biti sam sebi dobar roditelj. Mislim, ne u smislu da nisi imao dobre roditelje, to nekad ne bude više bitno, nego ti moraš da postaneš sam svoj dobar roditelj, nekad je mnogo drugačiji nego one kakve si imao, makar bili najbolji. Mislim da je baš važno, a meni lično je bilo mnogo teško da postanem svoja sestra, svoj brat, svoj dobar roditelj, da ne budem prestrog, surov roditelj. Nisam imala takve, ali ja sam bila sebi takav. Ja još uvijek flertujem sa sobom. Ne zanima me ova roditeljska. Draga publika, ukoliko imate pitanja, postavite ih sada ili zauvijek slutite. A ako nemate pitanja, možete kupiti knjigu, tu su neki odgovor. Hvala ti, Ognjenka. Hvala. Tamo potpisivat. Pa ne znam ako neko... Evo, tamo će potpisivat. Niko nije ni tražio. Aha, evo još jednu pjesmu pročitaj, evo. Ima neko želju? Pa sam ja punk. Kako uopće znaš da sam preživio? Opa. Evo ga, vidiš. Imamo glazbene želje. Se setim. Koji je to strano bo? Aha, 76, izvinjavam se. Kako znaš da sam preživala? Najviše sam voljela kada bih na kraju dana stavila noge u tvoje krilo dok rasklapamo sve što se desilo od jutra. Pričali smo o nekom udesu, rekao si, zamisli slučajno udariš čoveka autom, ne zaustaviš se. Samo prestaneš da pratiš vesti. Nikad ne saznaš da li je osoba preživala. Nije li to užasno? Pomislila sam kako ti je lepo čelo, kako imam sreće, neko kao ti me neće nikad izdati. Dodala sam ti borovnice da živiš to duže. Misliš li da je ono što si uradio išta drugačije od bežanja sa mesta nesreće, samo bez automobila, bez slučajnosti? Kako znaš da sam preživela? Tako, ustavi po kvalisu. Evo, ajmo još malo da se ustavi, da se pošli.